Nedelja. Muzika je moja kuća, gde uvek idem kad sam srećna, kad sam tužna, kad je lepo, kad je ružno. Kad mi istekne vreme i krenem lagano. Zlatni dan, ako bi zatvorila oči, je sunce pored mora, je nekog mirnog mora, zelene, plave boje, miris mora i svega toga i voljena osoba. Lep ti je zlatni dan. All I could do was cry, nikad ne otpevamo da se ne zaplače. Eto James. Ostaje pesma moja. To je naša, eto James. Zato je odabrana ta pesma. Vida je tu pesmu stvarno otpevala onako bluzerski. Ima čaroban glas. A koje pesme voli i zašto? Ispričat će nam Bojana Stamenov. 3 note, nedelja, 14:30, RTV 1. Svaku pesmu zaista mislim, iskreno.